Lana Toković sledeća. Iznosi svoj sud. Manu, dobro večer. Reče. Pa mislim logično, tako ono matematički. Joco, izvini. Bar te nisam nazvala Pera. Stvarno je pred tobom je divna karijera i nemoj uopšte da se da išta pomisliš. Igore, tebe stvarno ne poznajem. Znači, on je drugi, je li tako? Jeste. Mika mi je koleginica iz zabavne muzike, ali nekako neka bolje onda bude Marko. Nije mi se svidjelo tvoje ponašanje, stvarno, sinoć i baš nemojte se ljutiš. I nije, znači... I Deni, izvini. Deni. Razlog za Denija je, izvini. Je li ima razlog neki za Denija? Mislim da je zbunjen.